Mako? Nema suze, jel nema suze? Nema. Nema. Nema za sad. Mako, ajde prvo ti pa onda Danijela. Znam kad je došla prvih dana u studio, pa smo pričali, bila i ova druga njena. Međutim, vreme čini sve. Za to vreme si se zaljubila, za to vreme si našla čoveka svog života i tamo gde je on, ideš tamo. Ali ajde prvo Mako da čuje. Ali nikad se ne zna. A? Nikad se ne zna. Vratit ćemo tebi. A šta gledaj, ovo su te povredili, pa, malo. Da, pa, dobro, ženski sport. Mako? Šta da vam kažem, veoma bitna utakmica za nas. Drago mi je što smo obeležili pobedu za sam kraj prvenstva. E sada ostaje na Savezu da vidimo šta će biti sa ligom. Da li će da bude, da li će četiri ekipe da ispadnu iz lige ili tri. Ili će liga da se deli na dva dela. Sve je to pitanje sada, vidjet ćemo kako oni budu odlučili, ali mi je drago što su se devojke borile danas na terenu i zasluženo osvojile dva boda. Miljana, malo pre smo razgovarali i konstatovali da nije bilo te završnice u kojima ste, ja bih rekao, nezasluženo gubili utakmice, vi bi bile tu gde je Pančeva. Pa da, bile su tu utakmice koje su bile faktički dobijene, ali zbog naših grešaka u napadu, preveliki broj promašaja, znači gubili smo utakmice. Mako, glavu gore, bit će bolje. Ali kako ćemo bez Danijele, to ćemo da vidimo. Pa dobro, ovo je dobar tim i bez mene. Mislim da devojke dobro igraju, sve više i više se uigravaju. Tu menjamo malo i taj igrački kadar. Ja im želim svu sreću i zahvaljujem se ovih divnih. Je ti bilo lepo u Pirotu? Dve sezone. Jest, jest. Samo pamtim lepe trenutke, stvarno. Bravo. Baš mi je drago što... Što si bila tu. Što sam bila tu i što sam bila... I, ne znam, hvala navijačima, hvala vama na medijskoj pažnji, hvala svima, stvarno. Ja ti čestitam, želim srećan put i sreća u životu. Hvala, također. Bilo bi lepo da nam se vratiš. Među otim, životni putevi su nadokučili. Srećno. Hvala. Hvala ti puno i tebi. Hvala. Ćao.